Sad imamo 188 potvrđenih slučajeva. Stvaran broj inficiranih je 5 do 10 puta veći. Znači, teoretski imamo oko 2000 potencijalnih rezervoara. Kad nas pitaju, ušli smo u treću nedelju u drugim nekim zemljama, tada je počeo eksponencijalni rast. Da bude jasno, virus uopšte ne zna koja je nedelja, da li je druga, treća, peta. On samo nalazi put do osetljive osobe. I mi smo ti koji treba da mu sprečimo taj put prenošenja. I da shvatimo da ovaj virus ne može da opstane bez nas. Znači, on koliko god da može da opstane u spoljašnjoj sredini, da li se to brojalo satima ili danima, on jedino može da se raznožava u ljudskom organizmu. Pa verovatno u životinskom, ali sad nam ovde nije to bitno. Znači, ali jedino može da opstane u našem organizmu. Mi mu pružamo sredinu za opstanak i raznožavanje. Znači, ideja je da se tu ciklus zaustavi na svakoj pojedinačnoj osobi koja će da stekne imunitet i da ne stvori uslove da se ta infekcija širi dalje. Znači, imamo 188 potvrđenih, verovatno oko 2000 rezervoara zaraze. Da ne sprovodimo striktne mere koje sprovodimo u ovom momentu, mi bismo sad možete da zamislite da svaki taj potencijalni rezervoar dalje oko sebe širi infekciju. Sada bi već na dnevnom nivou imali stotine obolelih. Vidimo da taj broj nije takav. Želimo da bude manji. Znači, kao što je rekao kolega Kont, svaki novi dan bez smrtnog ishoda, bez komplikacija će nam biti pobeda, pa onda u postepeno snižavanje prijavljenih slučajeva oboljenja. Znači, da shvatimo da smo mi ti koji pružaju uslove za opstanak i raznožavanje ovoga virusa. On ne može da opstane bez nas.